Zdravo, učiteljice Monika. Grace, zašto imaš rukavice na rukama? Mi smo u školi, a ne na polju. Šta? Odlučila si da uneseš tortu u učionici? Ja, otkrila me. Stani, šta to nosiš? To je globus za geografiju. Jel da? Daj da proverim. Aha, to je opet torta. Grace, nemoj me nervirati. Nema nikog, a čas počinje za 5 minuta. Ipak ću ući sa tortom. Uspeću. Grace, ozbiljno? Marš odavde. Šta? Velika žvaka? To je već previše. Odlično, uspela sam da joj skrenem pažnju. Uhvatila sam. Šta? Grace je opet došla sa tortom. Neću joj dati da uđe u učionicu. Eto ti. U pomoć! I to je bio strajk. Grace, ako si ponovo sa tortom, sigurno ću zvati roditelje. Daj da ti proverim ranac. Nema ništa, osim knjiga. Dobro, očigledno si me ipak poslušala. Možeš ući. Čas će uskoro početi. Poverovale? Uspela sam da unesem slatkiš. Sad ću vam sve objasniti. Dakle, odlučila sam da će jednog pačeta biti suviše malo za mene. Tako da sam donela ogromnu tortu. Gde sam je sakrila? Moj ranac je torta. Zamislite. Šta? Stvarno si uradila to? Ne mogu da verujem. Da, prvo mi nije dobro išlo, ali na kraju sam uspela da prevarim učiteljicu. Jedva čekam da je probam. Lili, posluži se. Da, kako ukusno. Daj meni, molim te. Naravno, uzmi. Baš ukusno. Grace, svaka čast. Hvala, znam da sam pametna. M&M's mora ulepšati algebru. Stani. Ne smeš ući unutra sa hranom. Možeš sve baciti u korpu. Da bacim? Ne, ovdje je toliko bombona, neću dati. Grace, ne budi tvrdoglava, daj mi bombone. O ne, moje bombone. Sad su u smeću. Moraš poštovati pravila. Opa, Quentin, kako lep kostim imaš. Zdravo. Čekaj, zašto imaš takav šešir? Aha, znala sam, hteo si da uneseš sok. Daj mi, to ide u smeće. Ne želim ništa da čujem. Idi na čas. Prvi ćeš izaći na tablu. Dakle, ko je sljedeći? Dobar dan. Dani, prvo te moram proveriti. Gde kriješ slatkiše? Ranac, pokaži ga. To nije moje? Da, kako da ne? Ispričat ćeš to direktoru. Uzet ću ti sve slatkiše. Sve to ide u smeće. Sad možeš proći. Toliko sam zabrana okačila, a njih baš briga. Nema više nikog? Odlično! Znači mogu pojesti sve te slatkiše. To je najbolji dan u mom životu. Ovdje ima sve što volim. Blago meni. Da. Učiteljice, halo? Ovo je odlična prilika da uzmemo slatkiše. Hajde, devojke. Samo polako da je ne probudimo. Odlično. Tišina. Imam toliko žvaka, daću drugarima. Učiteljica Monika je ovdje? Mogu da uđem. Samo nakon pregleda. Da li imaš slatkiše, priznaj. Znam da kriješ nešto u džepu. Sad ću sve naći. Evo ih. Odlično, sad možeš proći.
Moje čokoladice. Joho, nastavnica sve oduzima, treba nešto smisliti. O, tačno! Došla mi je super ideja. Mogu napraviti nokte od šarene hubabube. Učiteljica sigurno neće primetiti. Stani, moram te provjeriti. Aha, da vidim. Otvori usta. Prazno. Daj da ti pregledam uši. Valjda sve u redu, možeš da ideš. Čekaj, šta je sa tvojim noktima, Lili? Ništa, to je novi manikir. A, da? Pa to je super, vidi, imam i ja lep manikir. Dobro prođe, Lili. Da, uspjela sam da unesem žvaku. Grace, a vidi mi manikir. Oho, baš lepo. Da li čuj ovo? To su jestivi nokti. Mogu ih pojesti? Šta? Kako je to moguće? Nokti su mi od žvake i učiteljica Monika to nije primetila. A ladno sam ušla unutra sa žvakom. Super! Ne mogu da verujem. Grace, jesi li dobro? Pa dobro, nastavit ću da jedem. Kako smešan video. Moram pokazati Quentinu. Umreće od smeha. Jao, to je baš super. Obožavam. Učiteljica je još tu. Neću moći da prođem sa čokoladom pored nje. Jao, treba nešto smisliti. Ideja. Maskiraću čokoladice. Treba samo napraviti nalepnice u obliku telefona. Onda ću umotati čokolade u ove nalepnice. Tako je. Ovo je genijalno. Pravi telefon ću sakriti ovdje. A čokoladni ću uzeti kao da pričam sa mamom. Halo, da mama, sve je u redu. Dobar dan, nastavnice. Pričam sa mamom. Da, naravno. Prođi. Da, poverovala je. Ups. Šta se to čuje? Jamie, imaš 2 telefona. Osjećam da me lažeš. Da, imam 2 telefona. Šta nije u redu? Jel da? Imaš 2 mame, jeli? Daj mi, ja mislim da je jedan od telefona lažan. Sve jasno. O, ne! Slomila sam zub. Pogrešila sam. Ovo ću uzeti. Čekajte, to je također moje. Doviđenja. Ja nisam stigao da ručam i ješću na času. Šta se dešava tamo? Šta kažete, čokolada? Ne može. Grace? Dobro, prođi. Lili? Ne. Kokice su također zabranjene. Quentin, da li ideš na čas ili u trpezariju? U trpezariju. Treba nešto smisliti. Znam. Sakriću svu svoju hranu u knjizi. Barem neka korist od udžbenika iz matematike. To je to. Mogu da krenem. Kako sam pametan. Lili, daj mi naočare. Ne vidim ništa. U naočarima ću sigurno izgledati pametnije. Stani, šta nosiš? Udžbenik, slabo verujem. Ovdje nešto nije u redu. Zašto? Ja volim da učim. Jel da? Sad ćemo to provjeriti. Hvala, učiteljice. Za malo da me otkrije. Sad mogu lepo da ručam. Kakav miris. Da. Quentin je doneo hranu iz meka. Hoću i ja. Kako ukusno. Oho, Quentin, pa ti si car. Kako si to uradio? Hoću i ja. Poslužite se, drugari. Nije mi žao. U ormariću uvek imam moju omiljenu fantu. Obožavam je. Ali neće me pustiti na čas sa njom. Lili, čao. Takva je pametnica. Ponosna sam na nju. Moram se uozbiljiti. Grace, čao.
Počela sam da učim hemiju, to je tako zanimljivo. Znaš šta će se desiti kad pomešamo ove sastojke? Znaš šta? Dala si mi dobru ideju. Ja? Tebi? Da, mogu li da pozajmim to? Ali čekaj, to je moje. Dakle, ovo treba prosuti. Jao, kakav smrad. Nadam se da čistačica neće se znati da sam to ja uradila. Tako je. Ojoj. Pa dobro, sada treba sipati ove pruvete različite ukuse Fante. Odlično mi ide. Učiteljica nikad neće saznati da je to obična Fanta. Kako sam pametna. Dobar dan. Grace, i ti se baviš hemijom? Wow, svaka čast. Hvala, mogu li da prođem? Ne, čekaj. Moram nešto da ti pokažem. Pođi za mnom. Sedi. Nećeš verovati, ali ja obožavam hemiju, iako predajem fiziku. Hajde da odradimo neki eksperiment. Znam jedan dobar. Gledaj ovo. Da, i ovo ću dodati. Tako je. Nešto nedostaje. O, Grace, daj mi svoje pruvete, molim te. O, šta? Ne, nemojte. Ma šta ti je, uzet ću samo malo. Sipat ću posljednji sastojak. Kakva čudna reakcija. To nije trebalo da se desi. Grace, kako ćeš objasniti to? Verovatno je to loš eksperiment. U redu, priznajem, to je bila Fanta. Doviđenja. Bezobrazluk. Jennifer i Melissa, za vas je stigao poklon. Hajde da ga raspakujemo i vidimo šta je unutra. Wow, dobili ste kućice za lutke, kako divno. Jennifer ima srebrnu, a Melissa zlatnu. Svaka ima po jednu lepu lutku barbiku, za koju će ukrašavati kuće. Hajde da vidimo šta će ispasti. Dobrodošli. Već sam smislila šta ću. Dakle, treba će mi moj kofer sa srebrnim polugama. Evo ga. Ukrasit ću krov kuće srebrnim polugama. Wow, to je prelepo. Obožavam sve srebrno. Ispalo je prelepo. Dakle, tu ću staviti balkon. Kako je lepo. Želim da ima što više balkona. A šta je Melissa smislila, jeli? Ja sam smislila da će krov kuće biti ukrašen zlatnim šljakicama. Wow, to je nevjerovatno. Dakle, tu će biti tobogan. Evo ga. Pa šta, i kod mene će biti tobogan, samo lepši. Ne, moj je lepši. I dodat ću malo zlata. Napravit ću stazu od zlata u dvorištu. Wow, izgleda predobro. Sviđa mi se. I ja ću napraviti stazu, ali od srebrnog kamenja. Tako je. Odlično. Zašto ponavljaš za mnom? Dobro. Tu ću staviti fontanu sa zlatnim peskom. Da! Nema šanse. Ovdje će biti fontana sa srebrnim peskom. Prestani, Melissa, pokvarit ćeš sve. To ti prestani. Ti mi smetaš. Pogledaj, fontana je postala dvobojna. Srebrna i zlatna, tako je bolje. A inače, moja lutka ima srebrnu kočiju. Šta ti imaš, Melissa? Wow. A moja barbika ima zlatni auto. Odlično je stoji. Inače, treba staviti ogradu. Moje će biti zlatna. A moje će biti srebrne, naravno. Ovo će definitivno biti lepše i skuplje. Ispalo sve kako sam i zamišljala. Došla mi je ideja. Sad ću staviti tanjere. Ovdje i ovdje. Odlična ideja. Da, i ja ću to uraditi. Okej, a još moram da stavim stolicu u dvorištu. Evo je. Super, tu ćeš biti zlatne palme, a zlatni stalak, a
A na njega ću staviti picu i kolu. Moja lutka će moći ovdje da se odmara po vrućim danima. Uživaj, draga! Jel ti se sviđa? Vidim da si oduševljena. Daj mi svoje zvono. Na mene red. Dakle, ovdje ću staviti suncobran. Zatim ležaljku, sto i poslužavnik sa raznim slatkišima. Moja lutka obožava da se sunča. Ovdje će moći da uživa kad bude sunčano. Ispalo je prelepo. Odmaraj, draga. Obožavam te. Dobro, moja lutka želi da se spusti niz tobogan. Idemo, draga. Hajde, kreni. I moje isto se spušta. Wow, kako je zabavno. Svaka čast. Pitam se šta će Jennifer raditi dalje. Šta je sada smislila? Treba mi krevet. Odličan je. Ovaj srebrni krevet će odlično izgledati na trećem spratu. Želim da napravim spavaću sobu za moju lutku. Obavezno mi treba baldahin. A tu će biti slika od šljokica. Da. I obavezno treba staviti stočić i stolicu. Tu će se moja lutka šminkati. Dodat ću ogrtač, biljke i slatke srebrne papuče. O, da. Baš su lepe. Eto, sada moja lutka ima svoju spavaću sobu. Jesi vidjela? Pa šta? Moja lutka će također imati spavaću sobu, ali mnogo bolju. A već su mi doneli zlatni krevet. Baš je lep. Tu će biti zlatni baldahin i rasporedit ću što više sjajnih jastučića. A tu neka bude orman. Moja lutka je prava modna ikona. Uvek ima lepe haljine i najbolje ukrase. A tu će moći da se oblači. I naravno treba okačiti njene slike. Ona je prelepa. Barbie, pogledaj svoju novu spavaću sobu. Kako ti se sviđa? Da, vidim da si zadovoljna. Znala sam da će se moje lutki svidati stočić koji sam joj postavila. Već je počela da se šminka. Pa šta sad? A zlato je svakako bolje? Nema šanse. Okej, moram da naručim novu haljinu za svoju lutku. Planiram da izaberem najluksuzniju haljinu. Da, ova srebrna izgleda super. Na drugom spratu ću napraviti garderobu za lutku. Neka ovdje isprobava sve što joj se dopadne. Garderoba mora biti velika, jer moja lutka obožava odeću. Wow, kako lepo. Prava modna revija. Ova nova srebrna kolekcija Dior ti tako dobro stoji, draga. Ti si prelepa. Obožavam te. Wow, bravo, bravo. A moja Barbie će na drugom spratu imati pravi salon lepote. Dakle, ovdje ću staviti kočiju, ali ona je neobična. U obliku je stočića za šminkanje. Ima šminku za svaku priliku i za svako raspoloženje. Ovdje ću staviti kapsulu za frizure, a ovdje modnu pistu sa stolicom. A sad mi treba malo zlatne prašine. Jao, tako lepo sija. Stavit ću malo ovdje. Da, dovoljno. Tu će biti sto. O ne, pokvarila sam manikir. Hitno moram da nalakiram nokte. Hajde brzo. Ispravite ovu grešku. Požurite. Odlično. Ostaje samo da se osuši. Čekam minut. Još malo. Gotovo. Sad je moj manikir savršen kao i uvek. Nastavljam. Moje lutki obavezno treba svoj sto za manikir. Odlično, sve spremno. Draga, pogledaj šta sam napravila za tebe. Možeš ovdje izabrati bilo koju frizuru i napraviti je za nekoliko sekundi. Joj, kako si lepa. Neverovatno. Sviđa mi se.
Jennifer, isključi! Hej! U redu. Napravit ću za svoju lutku sobu za karaoke. Postavit ću mikrofone i kauč. I trebaju mi najveći zvučnici. Cool. I obavezno scena. Tako je. Moja lutka je prava pop zvezda. Obožava da peva. Joj, ovdje je tako zabavno. Da, hajde, pali. Ti si najbolja pevačica na svetu. Cool, obožavam kako pevaš. Zašto si to uradila? Moja lutka će imati bioskop na posljednjem spratu. Vaša glasna muzika će nam smetati. Dakle, ovdje će biti aparat za kočice. A tu ću staviti udobne vreće za sedenje. Eto ih. Dakle, još mi treba ogroman ekran preko cijelog zida. Eto, moja lutka može ovdje gledati svoje omiljene emisije. Šta radite ovdje? Došla sam na useljenje s poklonom. Moja lutka voli poklone. Da vidimo šta ti je donela lutka Jennifer. Wow, to je zlatni labubu. Moja Barbie obožava labubu. Dobro, hajde da se družimo. Devojke su napravile dve divne kuće. Jennifer je napravila prelepu srebrnu kuću. Pogledajte kako je dobra. Svaka čast, mnogo mi se sviđa. A Melissa ima pravo bogatstvo i luksuz. Zlatnu kuću. Potpuno je napravljena od zlata. Napišite u komentarima koja kuća vam se više dopada. Da li ste za zlato ili srebro? Baš me zanima vaše mišljenje. Hvala na gledanju i vidimo se uskoro. Počinjemo novi kulinarski izazov. Jesu svi spremni? Dakle, za koga ćemo da kuvamo? Bako, ovo je najopasnija lutka. Ona pucala serom. Tražim cilj. Cilj je pronađen, pucam. Što? Ne! To je moj omiljeni šešir. Izazov počinje. Prvo mi spremite tortu. Čekam. Idemo. Vreme je krenulo. Ne, moj omiljeni šešir. Dobro, moram da počnem da kuvam. Da li ste već nešto smislili? A šta tu ima da se razmišlja? Počinjem da sastavljam tortu. Kora, fil, kora, fil i tako dalje. To uopšte nije teško. Hajde zajedno. Fil sam napravila raznobojan. Šefe, šta radite tamo? Ja istiskujem medeni žele na tortu. To je baš teško. Stanite! Lutka se okreće. Ne pomerajte se. Tražim cilj. Cilj nije pronađen. Nastavljamo. Ovo je bilo uzbudljivo. Umalo da vas pržela serom. Ja sam istisnuo žele. Sad mi treba krem. Sad ću ga sipati na tortu, tako je. Torta mora biti ravna, plava i lepa. Da. A sad ću sve razmazati lopaticom. Tako je. I dodat ću detalje. Sada vadim figurice. Bako, gledajte kako slatko. O da, ne pomerajte se, lutka se okrenula. Cilj je pronađen, pucam. O ne, ovo je bilo moćno. Nažalost, bakina torta je uništena. I kako ćeš uspeti da je popraviš za tako kratko vreme? Znam šta da radim. Kurt, ti si mi dao ideju. I ja ću od svoje torte napraviti drugu. Ovo će sigurno oduševiti lutku. Na tortu ću staviti figuricu u obliku nje. Pogledajte. O, divno. Bakina ideja je tako cool. I ja želim da napravim dobru tortu. Treba samo odseći sve suvišno. A sada istiskujem krem. I naravno treba razmazati to sve. Gotovo. A sada vadim ranac. Šta li se u njemu nalazi? Opa, sladić. Da, to mi treba. Ukusno. Napravit ću frizuru od sladića.
zatim oči i usta. Da, to je to. Lutki je ostalo samo da proba. Napravili ste 3 torte. Hajde da vidimo. Ova torta je u obliku mene. Stvarno? Onda ću je uništiti. Užasna je. Nije mi se svidala. Ja sam lepša. Slomila si mi srce, Lutko. A ovu tortu ću sigurno probati. Izgleda dobro. O, to nije loše. A kakve su ovo figurice? Liče na moje čuvare. Cool. Šefe, svaka čast. A šta je ovde? O da, na dugi sedi lutka koja liči na mene. Sjajno. Sad ću probati. Ukusno. Baka je pobedila. O, to, pobedila sam. Tako sam srećna. Oho, šta se to čuje? O, oblaci su tako crni. Šta će se desiti? O, pa to je Wednesday. Hajde da saznamo šta ona želi. Burger? Cool, počnite da kuvate. Hajde. O, predivno. Znam šta da radim. Prvo treba ispržiti pljeskavicu. Tako je. A zatim ću iseći povrće. Treba više povrća. Sada sastavljam burger. O, gledajte kakvu sam slatku lepinju napravila u obliku mede. A sad ću napraviti pomfrit, ali ne od krompira, već od jabuka i sok od krastavca. Šefe, šta je kod vas? Ja sam napravio burgere, ali u obliku paukova. Izgledaju strašno. Taman ono što treba za Wednesday. Ona voli sve mračno. Bako, ne prilazite tako blizu. A zašto se tako derete? Jao, šefe, šta vam je? Zagrcnuli ste se. Sad ću vam pomoći. Šefe, da li ste u redu? Da, i ja imam ideju. Napravit ću slatki burger. To će biti super. Wednesday tako nešto sigurno nikad nije jela. Čak i jagode imam. O da, ha, ukusno. Dakle, uzimam nutelu, zatim oreo, posle čokolada i jagode i prelivam sve nutelom. Dodat ću još bombone New York i pokriti se lepinjom. Eto. O, Kurt, svaka ti čast. Wednesday, probaj. Oho, napravili ste sve ove burgere za mene. Od kog da počnem? Počet ću od najužasnijih. Ovog medveda. On izgleda previše slatko. Ukus je odličan. Ha, a šta je ovde? Ovo liči na slatki burger. Ali ja mrzim slatko. Stvarno? Ja sam se toliko trudio. A šta je ovde? O, burgeri pauci. Kako divno. Da probam. On je tako užasan. Da, sviđa mi se to. Predivno. Šefe, vi ste najbolji. Da, pobede moje. Trudio sam se. Šefe, mi smo ponosni na vas. Jel da, Kurt? O, mili, nemoj da brineš. Kur, pobedit ćeš drugi put. Za koga ćete sada kuvati? Wow, pogledajte, to je robot. Nešto novo? Takvih gosti još nismo imali. Baš je cool. I robot želi koktel. Dakle, počnite. Ja znam šta da radim. Treba mi više kiselih bombona. O, je li to sada moderno? Ja to nikad nisam probala. Bako, prvo treba da skinete pakovanje. O, uspela? Da, to je ludo kiselo. Kurt je odlučio da će biti dobra ideja da napravi od svih ovih kiselih bombona koktel. Da vidimo šta će ispasti od toga. Sve će biti sjajno. Sad ću sipati kiseli gazirani sok i promešati sve. Da, to tako lepo sija. Kurt, da li je ovo stvarno normalno? Da li treba tako da svetli? Nisam sigurna u to. Ma dajte, moj koktel je spreman. Kurt, treba praviti koktel ne od bombona, već od povrća. Eto, gledaj, uči. Stavljam u blender što više povrća. Krastavce, paradajz, a sada sve mešam. O, nešto nije u redu sa mojim blenderom. O, to ne bi trebalo da bude tako. Jao. Bako, izgleda da ste stavili unutra previše povrća. Blender se pokvario. Robot će sigurno moći da popravi to. Samo držite čvrsto. O,
Blender želi da pobegne od vas. Držite to. A gotovo, hvala ti, robote. Sada sipam sve u čašu. Oj, spalo je jako lepo. Ja bih i sama popila to. Samo je malo gusto. Kako odvratno. Kod mene će biti ukusnije. Dakle, sipam sve u čašu. Ja sam pomešao sve najbolje gazirane sokove i dodao šljakice. A odozgo ću sve ukrasiti šećernom vunom. To je to. Robote, probaj šta smo napravili. Prijatno. Hajde. Sva 3 koktela su spremna. Probat ću prvo ovaj. Tu je šećerna vuna. Po logici nju treba rastopiti u koktelu. Wow, rastvorila se. Baš lepo. A kakav će biti ukus? Treba mi slamčica. Probat ću. Zaljubio sam se. Da, dao sam sve od sebe. Sada ovaj koktel sa celerom. Probat ću ga. Izgleda ružno. To je odvratno. Koktel je užasan. Ne sviđa mi se. Bako, niste uspeli. A šta je smislio Kurt? Probat ću. Kako kiselo. Moja energija se puni. Skoro sam pun, a odlećem. Puna baterija. A ko je pobedio? Ja? Da! Pobedajmo, eto! Šta? Ko kuca tamo? To su kod mene. Ćao, čao. Uzmi pare. Evo vaše poručbine. Kakva teška kutija. Šta je to? Sad ću da vidim. Aha, ovdje je sve da bih napravila krevet iz snova. Wow, kakvo veliko pače drveta. Stavit ću ga na pod. Šta to planira? Joj, potpuno zaronilo u kutiju. Odlično, evo moje ograde. Oho, kako je velik. Skoro sam sve izvadila. I naravno, instrumenti. Joj, bolelo je. Sklonit ću kutiju, smeta mi. I šta će sada raditi? Graditelj Mary kreće da radi. Dakle, stavit ćemo ovo ovako, a ovo ide ovdje. Baš joj dobro ide. Uskoro će biti još bolje. Da, ja sam veoma talentovani graditelj. Krevet na sprat je gotov. Od uvek sam htjela takav. Šta? Sad je njen krevet mnogo bolje od mog. Nema veze, imam ideju. Sad ću ulepšati svoj krevet. Kupiti, da, sad čekam kurira. Zdravo, momci, izvolite. Brzo unesite. Gotovo, gospođice. Wow, baš lepo. Da. Krevet je postavljen. Još malo lepote. I dodat ćemo malo svetla. Slatke slike kako bi kućica bila još ugodnija. A sad uključujemo. Da, ispalo je super. Oho, to je neverovatno. Hej, zatvori usta, cimerko. Pa, ko sad ima najlepši krevet, jeli? Juj, boli. Šta tamo radi moja cimerka? Hej, šta gledaš? Šta da smislim? Da, znam. Uzet ću rekvizite svuda. Naprimjer, ove zavese su baš dobre. I ovaj stolnek će također trebati. Ja nemam mnogo novca, ali imam fantaziju. Mislim da je baš lepo. Odlično, nije ništa gore nego kod Jennifer. Joj, hej Mary, šta to bacaš? Odakle ti ove divne zavese? A sad ide stolnjak. Od njega ću napraviti viseću mrežu. Wow, tako je udobna. Baš je lepo odmarati u njoj. Zdravo, cimerko, kako si?
Baš je dosadno. O, imam ideju. Sad ću naručiti nešto mnogo dobro. Mary će mi zavidjeti. Da, dolazim. Dobar dan, gospođice, vaša narudžba. Hajde brže ga instalirajte. Ovdje. Naravno. Sve je gotovo. Evo vaše plate. Hvala. Ćao. Halo, čekam vas sve na žurku u mojoj sobi. Ćao, devojke. Pogledajte moju kućicu. Fantastična je, Jennifer. Da, mnogo je dobra. Kod nas je VIP žurka, niko više ne sme da ulazi. Neka zabava počne. O, pala mi je na pamet odlična ideja. Sad ću. Stolnjak. A sad posuđe. I moji dobri, verni prijatelji. Šta je to izmislila opet? Pojačat ću muziku. A, šta je bilo? Kako ti se sviđa ovo, Mary, a? Gotovo. Preduzimam ozbiljne mere. Obezbeđenja? Da. Kod njih je preglasna muzika. Smeta mi da spavam. Da, evo ga. Dobar dan, u čemu je problem? Pođite sa mnom, pokazat ću vam sve. Evo ih. Kaznite njih. Sad ćemo sve srediti. Šta se ovdje dešava? Hej, ko ste vi? Dobio sam žalbu na vas, gospođice. Jel da? Znam kako da rešimo taj problem. Izvolite. Pa smatram da vaša muzika i nije toliko glasna. Nastavite zabavu. Hej, što je to? Znam. Onda ću napraviti svoju žurku. Imam svetleći globus. A sad ću napraviti od ovih CD-ova nešto zanimljivo. Sigurna sam da će Jess biti oduševljena. Odlično. A sad lepim delovi CD-a na globus. To je to. Super disko kugla spremna. Sad je atmosfera zabave uvek uz mene. To. A od ostalih CD-ova ću napraviti ukras za zid. Odlično, moja soba blista. I sad je vreme da uključim muziku na najjaču. Neka zabava počne. Što se tamo dešava? Oho, kod Mary je baš cool. Hajmo kod nje. Ćao, došli smo da vidimo šta imaš ovdje. Šta još da smislim? Znam, imam kutiju sa sijelicama. Kako su ekstra. A sad će mi trebati kabel. To je to. Rasveta je spremna. Samo da je okačim. Šta je opet smislila? Odlično. Svaka mi čast. Obožavam svoju kućicu. Radnik, brže ovamo. Uđite. Treba da sve sija ovdje. Kao kod moje cimerke, čak i bolje. Da, to mi je trebalo. Čestitam, sve radi kako treba. Uzmite pare. Hvala puno. Kako lepo. Bolje nego kod tebe, da? Jao, Jennifer, nešto se dešava. A, to je požar. Imamo vatrogasni aparat. Sad ću. Moram sve ugasiti. Ne boj se, Jennifer, sve će biti u redu. Gotovo. Ali moja kućica je uništena. Izvini, Jennifer. Ali možeš da živiš kod mene? U redu, hajmo kod tebe. Kod mene je također super, zar ne? Da, baš je slatko. Upoznaj moje plišane prijatelje. Sad čekajte još minut. Gotovo. Hoće jelo u obliku jednoroga.
Odlična ideja. Ja sam već smislila šta ću da radim. I Ja ću spremiti za Lilian najlepše jelo. Hajde da počnemo. Treba mi kalup. Sad ću seći iskore, pravo u gaonik. A zatim ću sastaviti tortu. Treba mi kora, fil, zatim opet kora. I opet fil. Da. Tako ću ponoviti nekoliko puta. A sada, šta je to? Upsa, izvinite šefe, nisam htjela. Malo mi je mesta. Dajte da obrišem to. Sklonite ruke sa mojeg obraza. Dobro, samo sam htjela da pomognem. Dakle, moje testo je već spremno. Sipat ću ga u okrugli kalup. Divno. Tako je. A sad ću dodati mlijeko. A u mlijeko ću dodati svežu malinu. Sama sam je uzgajala. Divno, dodat ću i ostalo voće. O, da, prelepo. Jacqueline, dete, kako si ti? Sve je loše, moja torta se raspada. Šta da radim? Draga, nemoj da brineš. Tišina, smiri se. Hajde da vidimo šta je kod šefa. Dođi sa mnom. Znala sam da vi nećete uspjeti. Dakle, stavljam čokoladni kalup na tortu, a unutra ću sipati marshmallow i M&M's. Zatim stavljam čokoladni poklopac i to je to. Sama sam napravila jednoroga od marcipana. Pogledajte, zar to nije genijalno? Jeli? O, to je zaista lepo. Bravo, šefe. Stanite, ne dirajte me. Dobro, dobro. Nastavit ću da spremam svoju pitu. Dakle, odseći ću pače. Od toga ću napraviti rog. I uši, da. Zatim ću razmazati šlag po piti. Odlično mi ide. Dodat ću detalje i to je to. A sad će mi treba slatki sirup. Šta je to? Je li to špric? Ne, bako, nemoj. Šta ti je, dete? Ne boj se, to je za tortu, to nije za tebe. Dakle, istedit ću sirup u tortu. Divno. Obojila sam svog jednoroga, ispalo je prelepo. Jacqueline, šta radiš? Jao, jadna. Dobro, spremna sam da ti pomognem. Izvoli, to je moj kolač. Stvarno? O, super, bako. Hvala. O, došla mi ideja. Ukrašću od šefa jednog jednoroga, ona neće ni primetiti. A sad ću sipati fil na kolač i staviti jednoroga. Lilian, probaj. Wow, svaka vam čast. Svako jelo je divno. Šta? Pa to je cijela torta? Ne mogu da verujem. Sad ću je probati. To je najlepša torta na svetu. Baš mi se sviđa. A da li jednorog može da se jede? Da, od marcipane. Divno. Šta je ovdje? Kako veliki jednorog. Sad ću ga probati. Pa to je bakina pita. Baš mi se sviđa. Hvala, bako, volim te. Šta je ovdje? Kako skromno. Samo kolač. Pa dobro. Nije nešto. Da, ne sviđa mi se. Ovdje sve loše. Hoću jednoroga. Šta? Ali napravili smo ga, šta nije u redu? Dobro, ja ću popraviti sve. Dakle, napravit ću puno malih jednoroga od testa. Da, tako je. Sklanja višak. Pripremila sam 3 šerpe. U svaku šerpu ću staviti jednaku količinu jednoroga. Gotovo. Zatim ću u svaku šerpu sipati jestivu boju. Treba mi zelena boja, crvena i ljubičasta. Jao, ponestalo mi je ljubičaste boje. Čudno. A možete koristiti luk, šefe? Luk? O, to je dobra ideja, bako. Odlično. A šta ja da radim? O, ideja. Ja sam već skuvala špagete. Stavit ću ih na tanjir, a zatim mi treba krastavac. Da, gotovo. A od paradajza ću napraviti telo jednoroga, a rok će biti od crvene paprike. Jao, slomila sam ga.
A, Jacqueline, a šta je kod tebe? Otvorit ću bombone. Jao, sve sam prosula. Ali bitno je da sam otvorila bombone. Dakle, treba mi nož za picu. Sad ću iseći želetrake. Da, uspela. A sada vadim najveću žvaku na svetu. Obožavam je. Odlično. Od nje ću napraviti jednoroga. Tako je, odlično mi ide. To je kao plastilin. Da, super. A sad ću dodati želetrake, oko i ukrasi. Super. Zadovoljna sam. I ja sam skoro završila. Ostalo je narandati sir na svoju pastu. Da, to je to. Lilian, draga, možeš da probaš. Vrlo rado. O, to je već bolje. Kako slatko. Sad ću da probam ove špagete. Baš me zanima kakav je okus. Wow, sviđa mi se. A šta je ovo? O, i to je ukusno. Idemo dalje. A, šta? Čekajte, pa to je povrće. Uj, odvratno. To nije za mene, nažalost. Vreme je da probam slatko od jednoroga. Žele bombone? Nije loš, ali ko je pobedio? Ne, tu nema pobednika. Nažalost, ne sviđa mi se. Molim vas da mi napravite jednoroga. Ne razumemo šta želiš. O, došla mi ideja. Ja ću napraviti pitu. A mislim, ona je već spremna. Ali gde da uzmem jednoroga? O, Jacqueline će mi pomoći. Ćao, Jacqueline. A mogu li da pozajmim tvog jednoroga? Dobro, uzmi. Odlično, stavit ću ga na pitu. Kako uzbudljivo. Uspela sam. Šefe, a šta je kod vas? Vaša ideja je previše prosta. Ja ću napraviti nešto zanimljivije. Dakle, iseći ću pače torte. Odlično. Na ovo mesto ću staviti jednoroga od marcipana. O, baš je sladak. O, ova torta je prelepa. Baš sam ogladnila, moram da je probam. O, da, divna je. To je jako ukusno. Šta se desilo? U stvari nebitno. Ja imam još jednog jednoroga. Pogledajte kako je sladak. Stavit ću ga odozgo. Najela sam se. Jo, ali ništa nisam spremila, šta da radim? O, ideja, uzet ću gotovu tortu. Da, evo je. Nacrtat ću smajlić na njoj. Aha, prstom, tako je. I ubacit ću rog od korneta. Dodat ću šarene konfete i gotovo. Bravo, unuko. Prijatno, mala. Svaka vam čast. Čekajte, kakva je to kutija? Čudno. Dobro, probat ću prvo pitu. Baš me zanima kakva je. Wow, da, to je ukusno. Sviđa mi se. A šta je ovdje? O, kako slatki jednorozi. Spavaju. I torta je ukusna. Dobro, vreme je da vidim šta je u ovoj tajanstvenoj kutiji. Aha, to je dosadno, ali probat ću. Običan kornet, ništa posebno. Ništa mi se ne sviđa. Krenite iz početka. Šta? Lilian, izvini, ali gotovo. Odlazimo. Unuko, baš si bezobrazna danas. Ćao. Dakle, ja sam već smislila da napravim sladoled od lubenice. Treba očistiti lubenicu od kore. Zatim ću skinuti gornji deo i umutiti lubenicu blenderom. O, da. Ispao je sveže ceđeni sok. Sada treba dodati malo limunovog soka. Ajoj, sok me pogodi u oči. Brzo pomozite baki. Šef, a vi morate da pazite. Bolje da stavim zavoj dok mi oko ne prođe. To je još dodatna zaštita od šefa. Pa izvinite. Okej, nastavit ću da kuvam. Sljedeći sastojak je šećer. Promešat ću sve. A sad ću sve zaladiti uz pomoć spreja za hlađenje. Odlično. Dodat ću još žele medvedića za ukus.
O, došla mi je ideja. Treba istopiti žele mede Brennerom. Da, odlično mi ide. To je to. A sad ću ovaj žele sipati na silikonsku prostirku. A zatim saviti je. I sad čekati da se žele stvrdne. O da, uspelo je. A Mike, pogledaj. Šef je napravila jestivi tanjir. O, Bože, bako, još se nisam navikao na jedno oko. Dobro, vreme je da počnem da kuvam. Smislio sam. Sad ću rešiti problem sa bakinim okom. O, hvala unuče, volim te. Nema na čemu, lepo ti stoji. Sada treba uzeti kuglice sladoleda i staviti na jestivi tanjir. O da, divno. A sad ću ukrasiti svoje jelo zlatom. Jestivo zlato nije samo lepo, već i mnogo ukusno. Pa, kako vam se sviđa? Bože, bako! Tvoje novo oko me plaši još više. Dakle, treba smisliti recept za sladoled. Tačno. Moram pogledati šta imam u rancu. Lutka, ne, to nije moje. Da. A ovo mi treba. Skittles bombone, obožavam ih. Dakle, sipat ću sve na sto, a zatim pokriti poklopcem. Pogledajte, rasporedio sam sve po boji. A sad ću sipati svaku boju odvojeno u blender i promešati. Napravit ću Skittles mrvice. Odlično mi ide. Gotovo. Zatim uzimam sladoled Baskin Robbins. Treba dodati sladoled u svaku boju Skittlesa. Odlično, napravio sam sladoled sa ukusom Skittles. A sad mi treba tegla od čipsa. Čips mogu slobodno pojesti. Dakle, sipat ću to sve u teglu, slojevima. Odlično, zatim ubacujem štapić i op, moj sladoled je spreman. Ej, bako, ne spavaj. Baka je se već umorila i zaspala, a ko će spremati sladoled? A sve pod kontrolom. Dakle, treba dodati jogurt u blender. A zatim malo šećera i naravno zelenila. O da, ostalo je to sve promešati. Uključujem i čekam. Odlično, sad imam prirodni i zdrav sladoled. Kakav miris. Sipat ću ga u kalup. A zatim ubaciti štapiće i odneti u zamrzivač. Da, tako je. Ostalo je samo sačekati. A šta je ovo? Jagode, tačno. Došla mi je ideja za jedan zanimljiv recept. Ali treba mi med. I don't know. Put je dugačak. Nikol mora malo sačekati. Još malo. Moram izdržati. Valjda sam stigla. Da, konačno sam stigla u šumu. Treba naći med. Izgleda da nije samo meni potreban med. Izvini, Medo, ali meni je potrebniji. Gde je moj med? Evo ga. Odlična košnica. Da, našla sam med. Mogu se vratiti kući. Tu sam. Dakle, sipat ću med u čašu sa jagodama. Tako je. Kako lepo curi. A sada treba to sve promešati. Odlično. Usput, vreme je da izvadim sladoled. Zaledio se, kako divno. Ostalo umočiti sladoled u medenu glazuru sa jagodama i to je to. Savršeno.
a mala Nikol može probati to. Prijatno. Delicious. Wow! A šta je ovo? Zeleni tanjir? Još i tako čudnog oblika? Ju, kako odvratno! Ne, ja to neću ni probati. O, a šta je ovdje? Roza sladoled? Izgleda jako slatko. To mi je omiljena boja. Wow, i ukus je odličan. Hvala, bako. Čekajte, šta? Sladoled sa Pringles? Čudna kombinacija. Dobro, sad ću izvaditi sladoled i probati ga. Wow, izgleda super. Wow, baš mi se svidelo. Brat je pobedio. Stvarno? O, hvala, sestro. Nadam se da baka i šef nisu ljuti. Mike, sklanjaj telefon. Nikol je već pripremila crtež sa novim jelom. O, krofna, izgleda baš super. Mislim da će svi moći da spreme to. Mike, jesi smislio nešto? Pokaži svima svoju ideju. A šta? Odlučio si da naručiš krofnu meku? A što nećeš sam da spremiš? Nikol svakako neće saznati to. Dakle, ja sam završio. Svaka mi čast. Slobodno se smejte. A ja ću nastaviti da igram igrice. Šef je nešto smislila. Pitam se kakvu krofnu će napraviti. Prvo treba sipati fantu u čaše. A sad ću u svaku čašu dodati želatin i promešati to. Odlično. Ostalo je to sipati u kalup za krofne. Yes! Da, tako je. Izgleda mnogo dobro. Sviđa mi se. Dakle, ispalo mi je 6 krofna. Sad čekat ću da se stvrdnu. Gotovo. A sad ću dodati šarene konfete. O, kako lepo. Nikol će sigurno biti oduševljena. Jao, Mike, pogledaj šta je smislila šef. Ja, ovaj dečko ne može da se odvoji od telefona. Okej, moje krofne su također spremne. Ostalo ih je ukrasiti. Umačem u čokoladu. I sama bih rado pojela to, ali ostavit ću to za Nikol. Tačno, trebaju mi orasi. Imam celu vreću sa orasima, a sad ih treba izmrviti. Kija! Gotovo. Sipat ću mrvice na krofne, a zatim iseći jagode za ukras. O da, ovo je predobro. A Nikol će se sigurno dopasti. Cool. No. Izgleda da je Mike ogladnio, ali to je za Nikol. Sada moraš nekako popraviti to. Imaš li ideje? Naravno, ja uvek imam ideje. Dakle, treba istopiti čokoladu. Da, uspeo sam. A sad ću preliti krofnu. Svaka mi čast. Ostalo je dodati šarene konfete. Tako je. I na kraju mi trebaju oreo kolači. Pola ću pojesti, a drugi deo ću staviti na krofnu i preliti crvenom glazurom. To ispao je osmeh, ali treba dodati još zube. Da, dodajem oči i moj hagi-vagi je spreman. O, Mike, super si smislio to. A vreme je da Nikol proba vaša jela. Wow, sve izgleda jako privlačno. Počet ću od ovih žele krofna. Tako su veliki i lijepe. Probat ću. Ukusno. Šefe, ti si super. A šta je ovdje? To me podsjeća na krofne za moje lutke. Tako su mali i slatke. Sad ću probati. Wow, to je nevjerovatno ukusno. Dakle, ovo je hagi-vagi, ne mogu da verujem. Sad ću ga probati. Baš lepo, ali
Ko će pobediti? Sve je bilo tako ukusno. Možda će mi pomoći moja brojalica. Eci, peci, pec, biram tebe. Da, ja sam ovdje šef. Što vam je? A sad mi se jede torta. Želim najukusniju i najlepšu tortu. O, to je odličan zadatak. Baka već zna šta treba raditi. Da, a za početak treba napraviti testo za kore. A za to će mi trebati brašno, mleko, šećer i maslac. I promešat ću to sve. Šefe, a šta si ti smislila? Ja neću sama praviti testo. Umjesto mene će ga napraviti ovaj uređaj. Ja sam brža, a gledajte. Zar mislite da je to sve? Ne, to je minimalna brzina. A sad ću uključiti maksimalnu. Bako, požuri, ne odustaj, hajde! Ne, šta je sa bakom? Probudi se, nastavi da mešaš testo. Ja mislim da ništa ne može pobediti taj uređaj. A vreme je da krenemo dalje. Šef već sipa testo u kalup i stavlja u peć. A bako Mike, a šta ste vi stigli da napravite? Treba staviti moje kore u rernu, naviću tajmer i to je to. A bako, prestanite. Ja mislim da je to smiješno. Dakle, treba mi aparat za vafle. Napravit ću svoje kore od vafla. Samo pogledajte kako je lijepo ispalo. A za punjenje ću koristiti moj džem. Premazat ću svaku vaflu. Tako je. Nešto sam zaboravila. Tačno. Treba dodati šlag. Što više šlaga. Jao, kakva lepota. Šta još treba? Tačno. Baka je opet smislila nešto. Šta ovog puta? Treba skupiti sveže voće iz moje bašte. Imam puno ukusne maline ovdje. Obožavam je. Da, toliko će biti dovoljno. Hej, šefe, sklonite se sa moje stolice. Ostalo je samo ukrasiti tortu malinom. Divno. I posuću je šećerom u prahu. Super, bako. Jao, Mike, isprljao si se u Nutelli. Ni na minut te ne mogu ostaviti. Jesi već smislio šta ćeš da spremaš? Moja kora se ispekla. A miris je divan. Jao, daj baki malo. Cicija. Pogledajte. Ostalo je to samo iseći. Koristit ću oštar nož. Gotovo. A sad ću svaki sloj premazati filom. Fila mora biti baš mnogo. Da, a divno. Okolo ću također premazati tortu filom. Savršeno. A sad ću to sve razmazati lopaticom. Ja sam pravi majstor. Da. Ali to još nije sve. Za ukras ću koristiti žvaku Huba Buba i bombone Njorc. Preko ću također sipati ukusne bombone. Eto, sve spremno. Wow, šefe, vaša torta izgleda baš ukusno. Mike, zar još ništa nisi uradio? Hajde, počni. Tačno. Našao sam dobar recept na TikToku. Treba ga iskoristiti. To je torta u čaši. Izgleda baš ukusno. Dakle, treba je spremiti. Taman imam teglu od Nutelle. Koristit ću umjesto čaše. Unutra ću sipati brašno, jaje, mleko. A zatim promešati sve. Da, savršeno. Ostalo staviti to u mikrotalasnu. Čekam minut. Zanimljivo šta će ispasti. I da li će to biti ukusno? Gotovo. Vreme da se vadi. Ojoj, kako vruće.
Ubacujem kašiku i to je to. Hej, prestanite da se smijete. Nikol, probaj. Kakav miris? Želim da počnem od ovog čokoladnog kolača. Pa, nije nešto. Htjela sam drugo. Mike se nije trudi ovog puta. A šta je spremila baka za mene? Wow, to je torta od wafla? Super! A bako, ti mnogo dobro kuvaš. A volim te. Pa, ostalo je samo probati ovu ogromnu roze tortu. Ja obožavam sve roze. A zagrišću malo. Kakva lepota. Mogu čak i balon naduvati. Nevjerovatno. Dakle, šef je pobedila 100%. Da, konačno. Ajoj. Jao, baka ne voli da gubi.